Ćao svima, dobrodošli u moj novi video, ja sam Ana i danas radimo Q&A konačno. Najavljivala sam vam ga još odavno i skoro sam vam napisala u nekom videu da mi pišete u komentarima pitanja. Također neki od vas su mi slali i na Instagramu, tako da sam odlučila sada da odgovorim. A hajde da počnemo. Neki od vas su mi postavljali i više od jednog pitanja, tako da evo sad ćemo da vidimo. Prvo pitanje, koji telefon imaš, čime snimaš, preko čega edituješ videe, šta ćeš upisati, kad ti je rođendan, može poz, najbolja si, hvala, pozdrav za kanal Igor vs. Anđela. Koji telefon imam? Imam iPhone 5S zlatni, samo da skinem, evo vidite. Zatim, čime snimaš? Trenutno snimam Canon 700D kamerom, ali ranije sam snimala ovim telefonom, tako da su skroz bili ok videi. I mislim da stvarno, ukoliko ste možda početnik na YouTube-u ili želite da krenete da se bavite, stvarno vam ne treba neka profesionalna oprema, zato što jednostavno nije sve toliko i u kvalitetu, mislim, u kvalitetu snimka, nego bolje da vam videi budu kvalitetni i originalni, nego toliko da bude savršena rezolucija. Zatim, preko čega edituješ videe? Uglavnom koristim Movie Maker i Sony Vegas Pro. Malo više Movie Maker, ali dobro. Šta ćeš upisati? Ovo mislim da je najgore pitanje koje mogu da dobijem u posljednje vrijeme, zato što stvarno ne znam još uvek tačno šta bih. Verovatno neki dizajn, ali opet i za to znam da primaju oko 10 ljudi, tako da mi je to malo onako rizično. Pa, ne znam, eto možda dizajn interijera ili tako nešto, vidjet ćemo. Kada ti je rođendan? Vrlo uskoro, 16. oktobra. Ovo je prvi video koji ja radim oko uveče, evo sad je 9 sati uveče. I radim ovo sa veštačkim svetlima, do sad sam svaki video radila bukvalno na dnevnom svetlu, tako da nadam se da vam nije ovo jako čudno i pišite mi u komentarima kako vam se sviđa ovakav uopšte ambijent oko mene. Sljedeće pitanje od m.vojnović. Pitanja za Q&A, mat ili sjajni karmin? Uglavnom više volim mat karmine jer volim nekako da mi se osuši to na ustima sve lijepo, jer mrzim tako neke sjajeve i to, zato što mi se kosa uvek lijepi onda za usta i to ne volim nikako. Lums ili Rimmel? Pa imam više možda proizvoda Lums, tako da ajde Lums, mada ne koristim toliko ni jedne ni druge, ali ajde da kažemo. Mačka ili pas? Definitivno mačka. Kuća ili stan? Možda bih jednog dana voljela da imam neku kuću, ali trenutno živim u stanu, tako da stan. Omiljeni grad i država? Grad Pariz, ali država Italija. Bukvalno bih u Italiju mogla da idem 10 puta godišnje i ne bi mi bilo dovoljno. Omiljeno jelo? Italijanska kuhinja, sve, bukvalno paste, pice i sve tako, lazanje, obožavam. Voće ili povrće? Pa možda voće, ali volim stvarno dosta i povrća, tako da ja jedem sve u suštini. Verovatno sam malo preterala sa pitanjima, nadam se da ti ne smeta mi, zato ovaj Q&A i služi. Sljedeće pitanje od Ive Đulić. Koji si razred? Trenutno 4. u gimnaziji. Da li imaš YouTube najboljeg prijatelja? Pa i nemam, jer jedini YouTuber sa kojim se ja onako ponekad čujem je Marko Vuletić, ali nismo najbolji prijatelji, nažalost. Mislim, ne znamo se još toliko da bismo možda bili najbolji prijatelji, ali ono, tako da i nemam baš. Omiljena životinja, mačka. Da li bi pre ugasila YouTube ili Instagram? Da moraš da izabereš jedno od ta dva, koje bi izabrala? Ovo je najteže pitanje koje sam ja ikada dobila, jer prosto stvarno je jako teško, zato što se ja stvarno dosta trudim oko oba. Iako mojih slika na Instagramu, mislim, dosta provedem vremena uređujući ih i onda da vidim da li se slažu s feed i onda sve to tako traje. Ali također i za YouTube se stvarno trudim oko videa. Ne znam. Možda zato što Instagram ima malo duže, ugasila bih YouTube. Ne znam. Volim te najbolje si, hvala ti puno. Sljedeće pitanje od Nace S. Ja sam bila na Tasosu, bili smo skoro na istim plažama i moje pitanje jeste u kom si mjestu bila. E sad, pošto ste mi uglavnom pitanja postavljali na onom vlogu sa Tasosa,
Pitali ste me tako gde sam bila i šta mi se najviše svidelo. Bila sam u nekom mestu koje se zove Skala Rahinou, tako nešto, možda kod Limena sve gore. Mislim, mi nismo, tu nam je samo bila kuća, mi smo išli po celom ostrvu svaki dan, tako da... Ne znam nikako se izgovara točno to mesto gde sam bila, ali eto, valjda tako nešto. Da, a pitala me je Iva Stanejević šta mi se najviše svidelo na Tasosu. Definitivno ona mermerna plaža i to vam stvarno preporučujem ako idete tamo da odete da posjetite tu mermernu plažu. Put onda i nije baš najbolji, malo je ovako. I se je ovako nizbrdo, idete kroz neki rudnik i svašta vidite okolo, neke onako stene mermene i to, ali stvarno je plaža prelepa. Evo stavit ću vam ovdje sliku koja je to tačno plaža. Sigurno ste vidjeli na mom Instagramu i već u vlogu, ali prosto da znate koja je to, znači boja mora je tamo prelepa. Onako kad uđete, beli šljunak je dole i bukvalno kad odete onako u vodu i ovako uzmete kamenje sa dna mora, to je sve belo, onako savršeno belo, bukvalno ta plaža je raj na zemlji. Također mi se dosta svidao i onaj kao bazen Giola, jer se tako čita, tako nešto, jer ono može da se skače, onda je to bilo baš zanimljivo. I mene samo nerviralo što je bilo mnogo pčela, ne znam kako se nismo vidjele, ne znam, mogli smo da se sretnemo, a što se tiče pčela, ne želite da znate gdje me je ujela i koliko je bolelo. Sljedeće pitanje postavio Ksoma, jer sve klipove sama edituješ i koliko ti je trebalo da naučiš? Da, samo sve klipove editujem zato što ne znam što bi mi neko drugi editovao, mislim, ne znam da li nekom neko drugi edituje. Možda. Koliko mi je trebalo da naučim? Jedan čas informatike, zato što smo mi nešto radili Movie Maker u drugoj godini srednje škole. I onda bukvalno je kao trebalo da napravimo neki mali video od nekoliko slika i jedan video da ubacimo i kao neku muziku. I to je meni bilo baš zanimljivo i onda prosto kad sam počela sa YouTube-om, ono, jedini editor koji sam znala bio je Movie Maker. Poslije mi je drug pokazao i Sony Vegas Pro, ali ono, prosto nekako sam navikla bila već na Movie Maker. I njega onako uglavnom i više koristim, zato što... Ne znam, sve volim da uredim u njemu, jer nekad mi Sony Vegas malo baguje, ali pošto naravno Movie Maker nije neki ono high class editor, onda moram neke stvari koje on nema da radim u Vegasu i onda tako, ali snalazim se. Sljedeće pitanje, Anica Pavlinović, koje ti je omiljeno jelo? Ovo sam već odgovorila, to je naravno italijanska kuhinja. Sljedeće pitanje, Milica Rančić postavila, omiljeni predmet? Nemam omiljeni predmet, bukvalno mrzim svaki predmet u školi. Mrzim da idem u školu. Ne mrzim da idem u školu. Mislim, mrzim zato što ništa neću naučiti u školi, onda ne znam što idem. Ali dobro, uglavnom, možda likovno, volim likovno, ali odgovaramo na svakom času likovnog, tako da ne znam da li mi je to onda omiljeni predmet. Sljedeće pitanje, kako za tebe izgleda savršen dan? Pa možda na nekom putovanju, zato što ja obožavam stvarno da putujem i volim onako da se probudim u toj nekoj drugoj zemlji i da znam da ću tog dana vidjeti nešto što nikad do tad nisam. Jer ovdje nekako u Beogradu nemam baš neke savršene dane, jer stalno ulazim u neku rutinu i to me nervira, onako ustanem, jedem, izađem, vratim se i ništa ne uradim posebno. Ali mislim, gledam svakako da svakog dana uradim nešto korisno, bar da ne preležim ceo dan. Ali jednostavno, ne znam, volim tako kad sam na nekom putovanju, eto to mi je možda neki savršen dan. Pogotovo ako sam s nekim ljudima, ono, da li je porodica ili nekoj ekskurziji, to mi je baš onako super. Posljednje pitanje, cilj na YouTube-u, Gaming with Jen Fun, tako se valjda čita. Moj cilj na YouTube-u... Pa, pre svega želela sam da prenesem tu neku svoju kreativnost i da ljudi jednostavno vide šta mogu možda i oni da urade kad im je dosadno ili ako vam nije dosadno, ako volite to da radite kao i ja. Jer ja sam svakako i dosta pre nego što sam otvorila kanal, radila ti kao DIY projekata i svega toga i obožavala sam da gledam strane, mislim i dalje gledam, obožavam da gledam strane youtubere i njihove kao DIY videe, zato što naši ne rade toliko... Mislim, uglavnom ne rade. Da,
Tako da to mi je jako bilo zanimljivo i onda pošto ja to svakako već radim, rekao ajde što da to ne pretvorim bar kao u neke videe, kad već volim i da se snimam i jednostavno volim tako da pričam s kamerom i da, mislim s kamerom sa vama i za kamere i volim da prenesem taj neki kao uticaj na druge ljude, neku pozitivnu energiju i tako to, ali svakako cilj na YouTube mi nikad nije bio nešto da ja treba sad da dostignem neku slavu, neku popularnost, da ja živim od toga ili ne znam ja šta, zato što jednostavno, ne znam, mislim da imam dovoljno pažnje i svega toga i van YouTube-a od ljudi koje volim i koji mene vole, tako da stvarno ne očekujem, ne znam ja šta sad, ono, da me prati milion ljudi, meni je dovoljno opet, ono, i ako je i pet ljudi koji će da cijene to što radim, kojima će da se sviđa moj rad i sve, ja ću biti stvarno zahvalna, ali svakako sam zahvalna i sada, ono, skoro nas ima 3000 i ja stvarno ne mogu da verujem. Možete da uspete u nečemu samo ako stvarno to volite i ako budete uporni u tome, a ne samo za nekom željom da budete popularni, slavni i da radite sve što i svi drugi rade, jer morate malo da se istaknete i da budete drugačiji od ostalih kako biste u stvari i uspeli, jer ono, šta će nam dve iste osobe na svijetu, to je glupo. Eto, nadam se da ste me shvatili u ovom odgovoru na ovo pitanje. I eto, to bi bilo to za ovaj video. Ukoliko niste stigli da me pitate neko pitanje, možda niste vidjeli sliku na Instagramu ili objavu na YouTube-u, svakako to možete uraditi dole u komentarima i ja ću vam odgovoriti na svako pitanje, naravno. Eto, vidimo se u sljedećem videu, hvala vam puno i ljubim vas, ćao! Ubra, ova svetla me ubiše. Nadam se da se mnogo ne vidi ova snimka iza mene u videu, zato što stvarno nikad nisam snimala sa svetljima do sad. Pozdrav, oslepila sam.